sam. I, moj, i, odjednom, da, i odjednom puste mene kao, ja ležem i govorim, pomoglo bi se jednom bolje kolena. Spojili ta dva snimka. Upada dola usta i ovako odjednom mene kao, pomoglo bi se jednom bolje kolena. Znaš kako je posađaj, meni kaže, meni stalno govori, što glumiš Beyoncé, izvini Beyoncé. I sad pustili pesmu od Beyoncé, o, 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 o. I go radi on ovo, Luna radi ovo, a ja kao, no što njima govorim, ono kao, ispala kao on Beyoncé. Ali ovo nečekao, pomoglo bi te me boli kurac. Ajde, bre. E, otišla živo, bre. Javit će nam šta se desilo. Znamo da si nisi krivo ništa, nema šta da se brineš. Po malo uzmeš pa utrljaš. Ću da pobijem i ona tako da budu. Čut, vidiš šta radi, mažem. Nisi, naravno da nisi, ti luda, brate. Naravno da nisi, ako se neko brinu, ti si se brinula. Svi su se brinuli svako, nema šta. Snežana. Prst, prst. Ne godinu tačku.